I pozdrav youtuberi, moje ime je Šone, dobrodošli u novi klip danas. Ćao, ja sam Nik. Nemoj srat. Ajde, znači danas snimamo GTA 5. Ćao. Pa gdje dok ćeš pozdravljati, jesi normalno? Evo, dok ti napraviš intro, ušao je Diesel 777. Jo, mate, nije, nemoj srat, bješ. Pa piše. Šta piše, to dobro? Ajde Šone, kreni. Idemo na trku. Wall Right Building, evo tako da su nove tekci na Šone tom je. Kanalu. Ja sam Nick Tiranz Gaming, kao što možete vidite, Double Face Game, ako Šone yes, nije ti, nešto zajebo, ovaj pip. To jest, ako ti nije zajebo nešto, ne, slobodno, nema pip. Inače, ljudi, ponovo sam kupio T20 i ovaj Diesel se ponovo džuno, znači ima da ga kikam. Ubij ga, ubij, nemoj mene, ajmo ubij njeg slobodno. Jebi im li ti pandemi, izvinči što sam pip. A nema pip kod mene u klipovima, to sam kod imbeda, čuti, budaletno, opušteno. Ja, ne bandere, ja sam vas ostavio, druže. Vidi ovo gume. E. Ubi me. Diesel me blow up. Ja, ubi boga Dieselu te. Lepo sam ti rekao da ga kikam. E pa, druže, pa pusti Diesel. Ostavi Diesel, on će tebe... Neka, ali ne, fazon... Gledaj kako on otišao, jebo te 5, 12 ljudi, ja sam ponovno bio kupio ovog T20, pošto jednostavno... Nije bilo do auta, do mene je bilo, ali i do auta, ali kad se iznerviraš, razumiješ, onda je do svega. Treba bi da eksplodira svakog časa. To je to, ajmo. Hop, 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 hop. Vidi, on je to, ne, to ja sam prešao. Samo što reče, brat. Si prešao. Samo što sam rekao da sam prešao. Jao, živote. Si joj prešao, valjda? Evo, još je rekao da je radio challenge za 99 krugova i kao nije naučio mapu na pamet. Pa nisam ja rekao da nisam na pamet naučio. Ne moš druže prijeti, pa zašto padnem? Ja vem ti igru pizdu. Vidi što hoće da me eksplodi. Joj, vidi. Joj, bože dragi, ponovo sam failu. Ajde, koji muđe se to delo je lako, ajde, ja sam muđe. Ne vem, ti su našće, ko da nikad trke nisam igru. Prešao sam, buraz, prešao sam. Sad zbolam, serijos pa. Nemoj srat, bježi u kličku svojima. Evo, klik. Vader, ti si isto neko. Nisam Vader, već ti za mene. Vidi, ti izala majku mu jebe. Ti izala... A, nije, on je treći, dobro je. Nika, ništa njemu DNF. Kad si pre završio, Buras? Ništa, sad će mi njemu DNF opao. Diesel. Evo, molim sam pogled kako ja brzo vozim. Slušaj, dobro, mahni Diesel na piske. Ćao. Ćao, Diesel. Ćao. Čekaj, vidimo gdje je on. Je završio ti? E, čekaj da ga pozdravim. Ne, samo da pozdravim Diesela. E, Dieselčiću. Sad ga, bum, ono, znaš ono. Znam, gle. Ajde, vidi, ima isti zan... I ja, što ne može da prijeđe, jer ću... I ti ga došao je bavat, idi završi. Gledam uđenog tata. Vidi, gledaj sliki bum, mi što je pobacu. Još ti ljudno, još. Jedno 20 komada, bit će dosta. Alu, vole. Pa jesi ti normalna međedejda? Aj, glupan. Inače, ljudi, pricnuo sam se kao što vidite. Tako da je... Vidite, pobjedio sam, idemo, slušaj, idemo u trku broj 2, sad. Idemo na trku broj 2, 3, sad, 5. Sad, bolaj. Sad. Okej, ljudi, evo nas u drugoj trci, ja sad uzimam, koji ćeš auto? Ajde uzmi, ajmo uzeti Adera. Hoćeš? Kasno 20, već sam uzeti kasno te 20. Jel ozbiljno? Evo ja ću uzeti od Sirisa, nešto sam sa Sirisom poželio igrati, to nije poželio igrati, već jednostavno igram, razumijete, ono, prosam. Ajmo sad, je spreman da izgubiš? Jesi li? Što radiš? Pitanje je, ti će poslije kako budiš editati. Na zdravlje. Na zdravlje. Hvala. Sam logika, sebi kaže nazdravlje, to je evolucija. Inače moraš na uži da voziš. Kako si prešao stoku? Jebem li te u usta? Da te jebem u usta kako si prešao. Ali, znaš šta? Ima 3 kruga. On, 2 kruga, ja vidim. Mamu, jebu mamu, vidio je. Ne ima vezi, da će Bog da ti padneš sad. Jebem ti pijaca ovo. To je to.
Eto mene. Mam i ja ne zalupi se u pijac. To je to, druže, što me te preliječi. Ako, ako, ako. A, fuck, stegu sam na gatu. A nije fair, ovo će, ja ostavim tu klip. Budeš ostavio, nisi. Nemoj, pa vratim, mislim. Sačka, to je to. Šta kažeš? Da, šta kažeš, stigam se jaja u klip. Jebem te usta. Ne. Ne, joj, što nema kontakta. Sad ti u pijacu udar, sad. Op. Opa, Sinex. Impe, mene čuj Impe, krsko. To. Džbun. Malo se i ja ne zajeba. Ajmo sad. Vozi, što ne, udariš ti gdje, nogu ću ti polomiti. Sam sebi ću noge polomiti, udari mi gdje. To je to. Ja sam viner, znači, ajmo. Šta radiš? Šta radiš, jel? A? Šta? Alo? A ništa se ne čuješ. Alo, vola. Što meni mrš? E, čao si vek. Ok ljudi, ja znam da ste uživali u ovom klipu, ako jeste ostavite like, share i subscribe, posjetite Krskov kanal u deskripciji ovog klipa. Do tada. Alo? Krsko? Pozdrav!